Sve čestitke. Hvala, hvala. Spartak je naš prijatelj, mi smo želeli danas da odigramo protiv vas bolje. Zoran Petrović nije zadovoljan, čak je prizvuk neke tuge njegove, on ne voli kad ovako neozbiljno u nekim situacijama igraju njegovi igrači. Mnogo trojki ste nam dali, mi smo mnogo promašili, ali ono što ćemo upamtiti, to je da je Spartak ovom utakmicom uspešno završio jednu sezonu. Spartak, naš sportski prijatelj. Prvo, rekao bih da je ovo bio praznik košarke u Pirotu. I zaista su ljudi uživali u utakmici. Moji momci su ušli mnogo motivisano u ovaj meč da dokažu da nisu slučajno ušli u prvu ligu. Kažem, dali smo sve o sebe, u prvom poluvremenu nam se služio više nego dobro šut, tako da mislim da smo tu, stekli prednost koju smo kasnije održavali. Pred kraja je došla do izražaja naša fizička pripremljenost, tako da mislim da smo zasluženo pobedili. Čestito bi ekipu Pirota na zasluženo ostvarenim rezultatima, na više nego fair i borbenoj igri. Kažem, mislim, poželio bih im sreću u sljedećem prvenstvu, pa da se sljedeće godine nađemo, za dve godine nađemo zajedno u KLS-u.